Ništa u životu se ne dešava tek tako i slučajno. Sve je to negde, da kažemo, ja bar verujem u sudbinu i da je sve to negde zapisano. U tom nekom trenutku kada se desio moj razvod, desilo se i to da sam ja dobila jedan poklon u ruke. Taj poklon u ruke je bila jedna uloga u filmu. Neka osoba me pratila na Instagramu i ta osoba je pratila sve to i ona mi rekla kao, e, znaš kako, mi se ne poznajemo, ja tebe vidim lepo kao u ovoj ulozi, ako hoćeš da probaš, ti probaj. Upoznala sam svog omiljenog glumca francuskog, Frank Dubosc. Ja sam ja pitala da li imate neki savjet za početnike. On je meni rekao, kaže, dakle ste vi? Ja sam iz Srbije. Kaže, imate fenomenalan akcenat, nastavite i verujte u sebe. Kaže, samo verujte. Ja se približila malo tehnici koja dolazi iz Japana, to je Reiki, da kažem da nije vezana ni za jednu religiju, ali je nešto što tebi pomaže da ti pročistiš svoj duh i svoju energiju i da to što je negativno, to izbaciš iz sebe. Poštovani gledalci i slušalci podcasta Priča u nama, dobrodošli u našu novu epizodu. Pre svega, hteo bih da vas podsjetim da se subscribe-ujte na naš kanal, jer nam to znači zbog YouTube algoritma, jer statistike pokazuju da 80% gledalaca našeg kanala još uvek nije subscribe-ovano na isti. Naša večerašnja gošća je devojka koja je polusrpkinja, polumakedonka. Medicinsku školu je završila u našem gradu. Zbog ljubavi se preselila u Francusku i u Francuskoj upoznala novu ljubav, a to je filmska umetnost. Mina Gajević sa nama za 10 sekundi. Ćao Mina, dobro mi došla, drago mi je da si izdvojila vreme za naš podcast. Ćao Miloše, mnogo mi je drago da si me pozvao i stvarno gledala sam par tvojih emisija, odlične su, sve pohvale i baš mi je drago da sam tvoj gost. Ja obično sa gostima krećem od nekog njihovog ranog detinjstva, koji su u školu išli, uglavnom su to Zaječarci ili koji su u Zaječaru napravili neki uspeh ili oni koji su napravili uspeh van Zaječara, ali su poreklom odavde. Tako da me interesuje upravo ono što sam i u najavi rekao, odakle ti u Zaječaru, šta si završila u Zaječaru, kako je došlo do selitbe, da krenemo od početka, jer priča je onako izuzetno interesantna. Hoćemo, krenut ćemo od početka. Mogu da kažem i svoje godine, ne krijem, tako da sam rođena 93. u Zaječaru. Moja porodica ovde došla zato što je deda bio vojno lice i dobio je prekomandu, tako da moja majka se presela iz Makedonije tako što je pratila svoju ljubav, mog oca. I eto, znači tu smo već pa 30 godina, možda čak i malo više. Moja braća su isto rođena ovde, imam dva starija brata na koje sam veoma ponosna. I ovdje sam znači završila osnovnu školu, Ljubanešić. Pozdrav za mog divnog učitelja, Bobana. I posle, nakon toga sam završila medicinsku školu. Da, opšti smer sam, po struci. Dobro, ti u trenucima kada završavaš medicinsku školu, krenula si da stažiraš, da dobiješ stručni ispit i polako vršiš pripreme da odeš u inostranstvo, ako sam ja dobro razumio. Tako je, tako je. Gde si htjela da ideš? Nemačka, naravno. Nemačka. U to vreme bila aktuelna Nemačka i veoma se lako, da kažemo, dobijao posao. I baš pa na kraju četvrte godine rešila sam da upišem taj kurs nemačkog, da završim, bilo je potrebno do A2 nivoa, čini mi se. Tako da upisala sam kurs, stigla sam do A2, početni nivo taj A2 je bio. Nisam ga završila jer se umeđu vremenu nešto desilo u mom životu, tako da bio je plan da završim na četvrtu godinu, da položim taj stručni ispit. Pošto sam volontirala u bolnici, sve što je bilo potrebno, položila sam državni ispit i onda sam se zaljubila. Dobro, i zaljubila si u čoveka koji živi u Francuskoj. Tako je. I naprasno, slično svoj majici, rešavaš da odeš sa njim za Francusku. Upravo tako. Bila je u planu Nemačka, ali igrom slučaja, eto, desila se ljubav i vrlo brzo smo mi odlučili da budemo zajedno. Vrlo brzo smo mi odlučili da budemo zajedno i da umjesto Nemačke bude Francuska. Bez obzira što nisam poznavala ništa od francuskog jezika.
totalno bio jedan stran jezik. Nemački mi već bio onako da kažemo, prirasto mi malo srcu, ali opet nije to taj jezik koji sam ja od uvek žela. Bio je španski, moj jezik, da kažemo izabrani jezik. Ali eto, nije bila sudbina da živim u Španiji nego u nekoj drugoj zemlji. Da. E sad, u Francuskoj ti bukvalno krećeš od nule. Ne poznaješ jezik, školu ti nisu priznali? Nisu mi priznali školu. Francuski sistem je malo drugačiji od nemačkog sistema. Medicinska škola je veoma drugačija od naše i ne priznaju ništa što je iz tog domena. Znači, ja sam imala, da kažem, nostrifikaciju da je priznata bila kao gimnazija, što uopšte naravno nije bila moja struka i nisam ništa mogla da radim sa tom školom. Tako da... Kao i što kod nas niko ne može ništa raditi. Bukvalno. I onda sam rešila da ostanem u tom domenu, medicinskom, ali sam se opredelila za decu. Jer u međuvremenu, kad sam učila francuski jezik, čuvala sam jednu malu devojčicu i rodila mi se ta ljubav prema deci. Htjela sam da ostavim porodicu i onda sam htjela da uđem, eto, u taj domen medicine, ali da to bude medicina sa decom. Znači, pedijatrija. Pedijatrija. Da. Pedijatrijska sestra. Tako je. I nakon toga krećeš da radiš u nekoj bolnici. Tako je. Pa umeđu vremenu, da. Završila sam, godinu i po dana sam išla na kurs francuskog. Uh-huh. Završila sam njihovu školu da bi mogla da radim u bolnici. I veoma, veoma brzo sam dobila posao. Ja nisam još, bila sam na završetku, da kažemo, te godine, tih studija i oni su mi ono predložili posao prema što sam završila i ono sam prihvatila. Kakvi su uslovi u francuskim bolnicama? Kakve su plate medicinskih sestara? Znaš kako, pošto ja nisam baš medicinska sestra iz tog domena, ja sam pedijatrijska, malo je drugačije. Uh-huh. Ja sam u državnoj bolnici, tako da su plate malo manje od privatnih, ali su uslovi, da kažem, mnogo bolji. Mnogo lakše se dobija ugovor za stalno, mnogo lakše možeš da dobiješ mnoge pogodnosti što se tiče, ne znam, sad i stana i drugih nekih stvari, transporta ili tako. Znači, sve što je potrebno, daju ti neke pogodnosti, da kažemo, koje se ne odbijaju. A što se tiče plate, hoćeš da ti kažem iznos, mogu bez problema. Meni početna plata bila oko 1350 evra. To je baš početna, znači čim sam krenula. To je neto ili bruto? Neto. Neto. Dobro. Da. I posle toga, znači evo nakon 6 godina, koliko sam imala 6 godina, sam imala, pošto više, da kažemo, malo sam izašla iz tog domena, sad sam, kao što si već rekao, drugi malo domen. Na kraju sam negde došla do 1700, znači za 5 godina sam napredovala, eto, nekih 400 evra otprilike. A interesuje me kakva je cena života u Parizu, u Francuskoj? Koliko su nekretnine, odnosno stan, koliko košta iznajmljivanje, koji su troškovi mesečni? Znaš kako, troškovi su... Čekaj da se približi malo, da me čuješ. Troškovi su standardni malo veći nego bilo kom nekom drugom gradu u Francuskoj, zato što je Pariz glavni grad i dosta ljudi hoće baš taj glavni grad. Tako da nas je dosta stranaca u tom gradu. I... Ja recimo živjela sam blizu bolnice, da mi bude praktično. Ja sam radila smenu od po 12 sati, bilo je mnogo naporno da putujem po sat vremena, da bi malo uštedila, da kažem, po tom pitanju što se tiče stanarine. Odlučila sam da budem bliža i da, znaš, nekako taj put uštedim, da sebi dam taj odmor koji mi je bio potreban, jer je baš bilo naporno, 12 sati u sali za porođaj, pošto tu sam radila, baš je bilo izuzetno naporno i nekako me, rekla sam, platit ću, dodat ću malo koliko je potrebno, ali da bude, eto, da bude, za mene da bude, da kažemo, kako se kaže, da odaberem više odmor nego okay. Da uštedimo. Da uštediš na vremenu. Na vremen. Da, dobro. Da uštedimo na vremenu. Ali koliko je, koja je red veličine iznajmljivanja stana? Koliko se kreću cene, misliš? Pa evo, od studija, studio neki od 700 evra pa naviše, može da ide više. Dvosoban stan je negde oko 1300, 1400 evra. Tako da vidiš u zavisnosti od plate koliko možeš sebi da priuštiš. Znači, to ti ako recimo gledaš da imaš nekretninu u Srbiji, ti sa platom u Srbiji od 600-700 evra otprilike imaš koliko i tamo. Tako je. Slično, veoma slično. Kakav je Pariz kao grad? Mi svi poznajemo lepšu stranu Pariza. Da.
Ono što dolazi često i preko medije i preko vesti, ja sad hoću tebe da pitam direktno, pošto živiš u Parizu, koliko je tačno da u Parizu postoje četvrti u koje nije poželjno zalaziti, da uopšte nije onako bezbedan, znači, grad? Razumeš šta me pitaš. Pa postoje. Postoje i mi to obično znamo i u tim kvartovima ne savjetuje se da ide pogotovo žena sama, zato što ima dosta problema, ima ljudi koji su malo napadni, postoje dosta stvari koje su, da kažemo, pa kriminal na neki način, baš je kriminal prisutan. Tako da mi znamo sve to i onda bitno je da turisti to znaju kad dođu, jer veoma često se dešavaju džeparenja, krađe, veoma, veoma često. Toga ima dosta, ali nije baš kao na TV-u što se prikazuju ovi neredi i sve to što je bilo. Mislim, mene zovu svaki put, mama me zove, kaže, ja, ovo se nešto desilo, kako si dobro. Rekao, mama, sve u redu, nije baš to tako kao što prikazuju na TV-u. Prikazuju malo tu grublju stranu, postoji, ali nije baš u toj dozi. Znaš, tako da, da kažemo, možda da se živi lepo, samo da znaš da se krećeš i da se krećeš, naravno, u društvu. Može i sam, nije problem, ja se krećem sama i noću, nije mi nikakav problem, samo znam gde trebam. Gde smeš, gde ne smeš. Gde ne, da, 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 da. Ok, kada smo počeli otprilike neke dogovore oko tvojeg gostovanja, ja mnogi stvari nisam imao pojma. Uh-huh. U suštini, za tebe sam saznao čitajući neki tekst u novinama o tebi i tada je bilo aktuelno. Modeling je bio aktualan. Da, da. Nisam još znao da si krenula i glumom da se baviš. E sad, ajde prvo tog, kako krećeš da se baviš modelingom, kako uopšte si videla to interesovanje za slikanjem i kako uopšte, ajde, tvoj neki razvojni put da čujemo. Može. Znaš kako, to je strast. To je, to fotografisanje je nešto što ja volim od malena. Znači, ja sam uvijek volila da budem ispred objektiva, da se snimam. Nikad mi to nije bio problem, iako sam bila po prirodi dosta stiljiva kad sam bila mlađa. Da kažemo, srednja škola, osnovna škola, isto tako. Uvijek sam volila da se slikam. I desilo se, pa čak i ovdje, prema što sam otišla za Francusku, malo sam se slikala sa našim fotografima, isto ovdje u Zaječaru. I meni se to dopalo, vidjela sam tu neku strast i vidjela sam da sam dosta prirodna ispred kamere. Znaš, kao tipa, eto, nema nikog ispred mene, sama sam sa sobom, ja se slikam i tako. E onda, kad sam otišla u Pariz, dobila sam tako neke, eto tako, ponude od nekih fotografa, kao, ja, fotogenična si, imaš simpatično lice, hoćeš da slikaš. Ja rekao, pa zašto da ne? I to je bilo nekako, da kažemo, strast neka. I dalje je, naravno. I onda sam krenula tako da se slikam. I onda mi jedan fotograf jednom prilikom rekao, zašto ti ne bi otvorila svoj book? Tako ljudi imaju uvid u tvoje fotografije, imaš dosta fotografija, mnogo si fotogenična, mogu te kontaktiraju. I onda sam ja kontaktirala i neke agencije. I agencije su dosta specifične. Jer kao fotomodel ti potpisuješ ugovor, ti potpisuješ gde moraš da poštuješ razne stavke što se tiče ishrane, tvog tela, raznih stvari. To meni nije bilo u planu jer sam ja planirala porodicu. Znači, oni ti određuju modele ponašanja? Da, da, da. A ja sam imala svoj posao, znači ja sam radila u bolnici i meni je to bilo nešto prelepo, nešto stvarno što sam radila iz duše i srca. Tako da nisam uopšte planirala sad da se ja definitivno bavim tim fotkanjem, iako moj bivši suprug nije imao ništa protiv toga, on me čak podržava u svemu tome. To nije bio taj plan moj u glavi. Znači, ja nisam to tako bila zamislila. Ja sam zamislila da to radim u slobodno vreme kad budem, eto, imala vremena i kad budem htela. I ništa. To je tako krenulo. Ja sam otvorila book. Nisam htela, znači, da idem da se vezam iz jednu agenciju kad sam se malo bolje raspitala. I to je bilo malo specifično, kažem ti, zbog porodičnog života nisam mogla da ispratim onda sve što smo mi zamislili zajedno. Malo po malo sam krenula tako da se fotkam i nekako sve mi je to nekako, svaki put kad sam ispred objektiva, ja sam nekako sve srećnija, nekako sva sam svoja, sviđa mi se to i fotografije mi se sviđa i sve to. Tako da je to trajalo, eto, to traje i dalje, fotkam se. Ali koliko toga realno može da se živi? Zavisi od projekta jer tebe kontaktiraju direktno fotografi. Znači,
bila u početku projekta gde nisam naplaćivala ništa, niti sam tražila, nisam bila formiran model. Dobro, pravila si portfolio u suštini. Jeste. Dobro. Tako da sam pristala i naravno i meni je bilo u korist i njima je bilo u korist da imamo lepe fotografije, oni da imaju dobrog modela, ja da naučim da poziram. To je sve tako došlo spontano, prirodno. I onda u nekom trenutku Instagram je počeo da mi malo, eto, da mi bude odskočna daska, da imam više pratioca, da me viđaju više fotografi, da me kontaktiraju i onda sam mogla da kažem sebi, u zavisnosti od toga šta mi oni nude, da li hoću taj projekat, neću i koliko bi ja to tražila, recimo, za to. I onda je po dogovoru. Znači, to bukvalno funkcioniše po dogovoru. Kao prijatelj. Kao pijaca, bukvalno. Ako nemaš produkciju da ti potpisuju, da potpisaš ugovor nego radiš direktno sa fotografom, onda fotograf radi, da kažemo, taj dogovor sa, ako tipa radila sam neke reklame za nakit, radila sam reklame za donji veš, isto, radila sam reklame za venčanice, tako da u zavisnosti od, da kažemo, budžeta, oni tebi, znači, nude, da kažemo, koliko mogu da te plate. E sad je na tebi da pristaneš ili ne, ili da li ti odgovara ili ti ne odgovara. I kako se to kreće? Ko je to raspon? Pa najviše što sam mogla da zaradim za jedno fotkanje je bilo nekih 350 evra, možda nekih 3 sata, 4 sata fotkanje. Znači, to je najviše bilo za sad. Za 3 sata si u tom konkretnom slučaju mogla, to je četvrtina plate otprilike. Otprilike, da. Ali to nemaš ti stalno. Znači, to nije... To mi kaži, koliko se recimo čeka između, ili ima nekih pravila, koliko često recimo ti imaš fotoshooting neki ili poziv za neku kampanju? Koliko imaš vremena i koliko imaš... A recimo da imaš svo vreme ovog sveta, kako bi onda funkcionisalo? Pa moraš da imaš i kontakte. Bez kontakta ne možeš ništa. Mislim da je kao i našoj zemlji svuda. Moraš da imaš kontakte, moraš da uđeš u taj neki rezo malo fotografa, zato postoji taj book. Da. Zato postoji taj book koji je vidljiv, gde ti staviš svoje fotografije, gde staviš opis, kakve fotografije ti želiš da radiš, na kakve fotografije i projekte pristaješ, zato što, znači, imaš pravo naravno da odabereš ako nećeš da radiš nešto što ti odgovara i da odbiješ, naravno. Tako da u zavisnosti od toga, eto, zavisi sve, znači, od vremena projekta i, naravno, budžeta, novca, da, zavisi da li se tebi to odgovara. Ali postoje u toj industriji, recimo, klanovi, ono, da određeni fotografi samo određenim modelima, angažuju određene modele, da je malo teže probiti se ili ne? Ja nisam baš toliko zašla u taj, da kažemo, taj svet. Negde sam se tu zaustavila... Zato što mi to, da kažemo, strast i kad sam otkrila glumu, onda sam se totalno skoncentrisala na glume jer sam shvatila mi gluma više leže i da mi više odgovara. Tako da sam taj svet, eto, da kažemo, fotomodela, to sam stavila po potrebi, po tome ako mi neko nešto predloži, da li meni to odgovara, da li mi to nešto donosi, da li mi, bukvalno, sagledam sve. Ako ti se uklapa sad trenutno u vreme, u sve. Tako je. E sad, pošto si pomenula glumu, ajdemo polako o tome kako je došlo do tvojeg početka bavljenja. Hoćemo. Ja mislim, sam čuo priču, ali bilo bi lepo. Ti si čuo, sad ću i gledalci? Evo ovako. Dobro, moj život se malo promenio, znači ja sam 10 godina već u Francuskoj. Umeđu vremenu imala sam, da kažem, taj lep ljubavni život koji se završio dobrim razvodom. I u tom nekom trenutku kada se desio moj razvod, desilo se i to da sam ja dobila jedan poklon u ruke. Dobro. Taj poklon u ruke je bila jedna uloga u filmu. Kako? Znači, bukvalno neka osoba me pratila na Instagramu, čini mi se, i na Facebooku u ovom prilikom. To je jedna stranica koja postoji u Parizu, svi Srbi u Parizu se zove ta stranica. Dobro. I neko mi je poslao, ovom prilikom ako ta osoba čuje, ja bih volala da mi se javi, da se zahvalim, zato što sam tražila tog čoveka, ali nisam uspela da ga nađem, nisam uspela da pronađem poruku. Znači, ta osoba mi je poslala... Morat ćeš da staviš link podcasta u tu grupu. Hoću. Hoću, postavit ću Svi Srbi u Parizu i pozdrav. I htjela sam ti kažem da je upravo ta osoba koju ja ne poznajem, koja mene prati, gledala, znači, sve te moje fotografije, ja dosta objavljam, recimo, i videosnimke i live i tako sve neke stvari, jer volim da se snimam i to mi je nešto prirodno. I ta osoba je pratila sve to i ona mi rekla kao, znaš kako, mi se ne poznajemo, ja tebe vidim lepo kao u ovoj ulozi, ako hoćeš da probaš, ti probaj. Da. I ništa.
ja sam pročitala oglas, tražili su, znači imali su kriterijum, ja sam pročitala i onda sam videla da traže devojku atletske građe, da je simpatičnog izgleda, da priča svoj maternji jezik i da priča francuski dobro. Ali sad nisu oni, izvini, molim te, nisu oni precizirali da hoće devojku iz Srbije. Oni su rekli devojka sa Balkana. Znači, trebala im je nekako devojka koja priča balkanski jezik. I ja sam poslala te fotografije što smo oni da ih tražili. To je bilo, znači, opis, kratak opis o tebi, fotografije. I nekako kad sam pogledala sve to, ja sam rekla sebi, pa zašto da ne? Poslaću, pa vidjet ćemo. Jer to je bio poziv za casting. Znači, to nije značilo da sam ja dobila tu ulogu. Trebalo je, znači, da prođem casting. Ja casting nikad nisam prošla. Ja sve ove ugovore što sam dobila sa fotografima, to je bilo, znači, sve direktno. Zahvaljujući mom buku i direktno. Uh-huh. Bukvalno. Tako da išla sam, jednom sam prošla casting, ali to je bio neki casting za isto neki klip, čini mi se, i to je bilo to. Ali to je bilo kao samo defile, izvinimo. To je bilo kao samo defile i to je bilo to. I tako. Eto, ja sam poslala te fotografije. Nakon 10 dana ja sam dobila odgovor da su me pozvali na casting. Ja sam rekla, ok, idem na casting. Nisam znala i nisam imala nikog u svojoj okolini da mi kaže kako jedan filmski casting može da izgleda. Nego sam rekla, ok, idem sva svoja, sa svojom energijom, pa vidjet ćemo kako će da... Totalno nespremna, totalno. Ne znajući šta te čeka. Ne, ne. Niti pitanja koje će da im budu postavljena, niti šta bi trebalo ja tamo da radim, naš, ništa. E sad ajde, ja nikad nisam se dozvolio ni prijavio, nikad nisam ni bio na castingu. Kako to izgleda? Gde se održavaju ti castingi? Pa ovaj casting je bio, ona mi je dala adresu direktorka castinga, to mi se stiglo u mailu, bila u centru Pariza u jednoj prostoriji produkcije, uh-huh, koja je inače radila taj film koji je bio predviđen. I bio je sa rediteljem, i direktorkom castinga. I ništa, ja sam došla i svaka kandidatka je imala pola sata, znači odvojenog vremena, pola sata. Koliko kandidata je bilo? Pitala sam na kraju, bilo je 70 kandidata za jednu ulogu. Za da, tu ali ulogu. To nije bilo u tom jednom danu, nego su vas oni podelili u dane, verovatno. To je trajalo nedlju dana, čini mi se, tako su mi nešto rekli. 70 kandidatkinja za tu ulogu. I bilo je, znači, Makedonki, Bosanki, bilo je i Bugarki, bilo je dosta kandidata, tako mi rekli. Ja nisam nikog videla od kandidata, zato što svaki kandidat kako završi, mi izađemo i onda ne vidimo sljedećeg. Da, nije kao on u filmu, ono, čekaju nije, u redu. Nije, niko ne čeka onako, znaš, ono kao zamišljeno, sad smo nas 10 i onda čekamo i nismo bili prozivani. Svako imate ima tačno vreme i to tačno. Je to. Dobro. I vreme bilo poštovano. Ništa, ja sam stigla, oni su me pitali kao imate iskustvo u glumi, ja rekao nemam. I oni kao pa zašto ste prijavili, šta vas je motivisalo i ništa, tu je krenulo, to je ta krenula priča. Pitali su me, dali su mi znači prva, ajde da kažemo taj opšti opis o sebi i onda su mi dali tri uloge. Bila je prva uloga bes, znači da iskažem svoj bes na svom dečku koji je bio inače reditelj. Nas dvoje smo glumili, kamera nas je ovako snimala. Druga uloga je bila da sam majka, da sam emotivna i da iskažem tu emociju. A treća uloga, sad iskreno ti kažem, ne sjećam se, znam da je bilo nešto tipa da budeš svoj, neka priča je bila sad i ne znam tačno. Ako se ja dobro sjećam, rekla si mi da je bilo vezano ti i drugarica. Tako nešto, situaciji. Da budeš, da, ali nije nešto bilo sad ekstravagantno. Ovaj bes je bio malo specifičan jer nisam neko ko voli da se ljuti, da viče na nekog i sve to. Ali u tom trenutku, eto, prilagodila sam se i odigrala sam. Ništa, to je bilo ovako zabeleženo, snimljeno. Nisam ni znala kako to izgledalo, niti bilo nešto prikazano. Oni su mi se zahvalili i rekli kao, dobit ćete odgovor najkasnije u roku od mjesec dana. I ja rekao, vaši, čekat ćemo mjesec dana. Ali nekako, kada se završilo, da kažemo to, ja sam bila srećna, mnogo srećna. Zato što sam, eto, došla ispred tih ljudi i ja sam nešto odradila drugačije, što do sad nisam radila. A ja sam neko ko veoma voli da otkrije nešto novo. I to mi je bilo kao, wow, ipak sam nešto uradila, došla sam na taj casting, bilo mi je lepo, bili su izuzetno prijatni. I nekako konekcija sa tim realizatorom je bila kao da se poznajemo. On je bio tako prirodan, uopšte sam imala utisak da eto, možda baš on odlučuje, kako, on odlučuje kakvu glumicu želi za tu ulogu.
ta glumica koja je ispred njega, ona mora da ispuni ta očekivanja, kako mi on rekao. Kaže, ti moraš da ispuniš, ja zamislim u toj ulozi. I tako da, eto. Rekao mi je da je bila presudna ta strana majčinska, zato što uloga je dadilje. I... Ali čekaj. To objasnić. Ti sad već pričaš dobro. Kad si dobila ulogu. Dobro, da. Mi, nismo, mi još nismo došli do toga da si ti dobila tu ulogu. Ajde, polako ćemo. Znaš, ajdemo sad polako. Znači, baš. Koliko ja imam informacije, ti kada si izašla sa castinga, svratila si do jednog objekta. Jesam. Dobro. Jesam. Sad ću da ti to ispričam. Ajde na te nane. Dobro je da me vratiš, da me podsjetiš, zato što sam... Idem nekad malo brzo. Ništa, da. I taj casting se završio, ja sam izašla iz te prostorije i tu pored, to je bukvalno centar Pariza, pored je bila jedna crkva. Ja inače poštujem svaku religiju i verujem u Boga i znači to je nešto za mene, da kažemo, sveto. Ja sam ušla u tu crkvu, iako je katolička, naravno, nemam problem sa tim, i pomolila se i nekako sam sebi rekla... Možda je ovo nešto što će me donesti neku radost. Ajde, neka bude kako treba da bude. Znači... Slušaj, ja sam se najprijatnije osjećao od svih crkava u kojima sam bio, sam se najprijatnije osjećao u boravku u katoličkoj crkvi. I sad ću samo da ti objasnim. Našao sam se tamo na venčanju jednom. Dobro. Gde je bio moj drug, se venčavao u Varšavi, u Poljskoj, dobro, za Poljakinju. Dobro. I sad pazi, oni uopšte nisu u istom fazonu kao pravoslavna crkva. Tačno. Znači, nama je njihov sveštenik objasnio da se ona venčava u crkvi, ne on. Tačno. Da on ne prihvata katoličku veru. I da svi mi koji nismo katoličke vere nemamo potrebe ni da ustajemo sa stolice, niti da klečimo, niti ništa. Oni poštuju našu veru, da, i baš mi tako smo njihovi gosti danas. Baš tako. Tako su nam objasnili. Tačno je. Tačno je. To si u pravu. Ja sam prisustvovala isto jednom venčanju i to je bilo predivno. Isto je bilo, znači, katolička crkva i bukvalno se tako isto odigralo. Ona i on su... bila i malo, da kažemo, poznate ličnosti. Uh-huh. I sve se odigralo onako u glamuru, prelepo je bilo, ali su ispoštovali svu tradiciju koju si sad upravo rekao. Prelepo, vrlo, vrlo jedno onako poštovanje prema drugoj religiji, prema pripadnicima druge religije. Ja stvarno sam bio oduševljen time. Ima jedno pitanje za tebe. Da li si osetio neku lepu energiju kad si tamo bio? Pa, slušaj, u svim objektima koji su verskog tipa, ja pričam sad, da li neko verovao u Boga ili ne veruje u Boga, da li veruje u nešto, u neku višu silu, oni, uglavnom su ti objekti, jer religija je stara, ti objekti su pravljeni na mestima gde postoji neko strujanje neke energije. Ti kad i u manastir uđeš neki pravoslavni, ti osetiš neku pozitivnu energiju u sebi. Znaš, ja mislim da to ima malo veze s tim, da su oni birali mesta na kojima se ti objekti prave. Tačno, sva sveta mesta. Evo, ja sam bila pre dve nedelje u Istanbulu, prvi put sam ušla, znači, u njihovu džamiju. Znaš kako je? Osjećaj mi je bio isti kao da sam ušla u crkvu. Isto sam se lepo osetila. Je, pazi, ja u džamiju nikad nisam ušao. Nisi? Ne, nikad nisam ušao u džamiju. Biće prilike. Nije da nisam, imao sam prilike, bio sam u muslimanskim zemljama, ali nikad nisam ušao u džamiju. Ne znam. Ma dobro, znam da mogu, nije to. Ali ne znam zašto nikad nisam ušao u džamiju. Pa dobro, vidjet ćeš, mislim, nekad... Ali ima vremena, mislim. Ima vremena. Nekad nije trenutak, eto, u tom trenutku nisi osetio, onda nisi ušao. Da se vratim, da. Bila sam, znači ušla sam u toj crkvi i zahvalila sam se na prilici koju sam dobila, zato što za mene je bilo već, ja sam bila srećna, iskreno ti kažem. Ti si deo, što je bilo do tebe, ti si uradila. Da, i ja sam nekako sebi rekla, pa šta bude, biće, ja ništa ne mogu da izgubim, naprotiv, mogu samo da dobijem, a ako je za mene to i ako je to meni suđeno, to će doći do mene, bukvalno. I iskreno, to je tako i bilo. Iako ja nisam verovala, mislila sam, ok, eto, prošla sam, pa eto, i novo iskustvo. I to je to. E, ali sad dolazi ona priča da si ostala i bez maila i bez telefona. Tačno. I da oni ne mogu da te nađu. Tačno. Znači, nakon mesec dana ja nisam dobila odgovor. Umeđu vremenu se desile neke situacije u životu gde sam promenila broj telefona, promenila sam svoje ime na Instagramu, promenila sam, znači, neke stvari u svom životu.
I onda oni su mene tražili u tom periodu. Ja to nisam znala. I nekako je to ispalo tako da u tom vremenu oni nisu imali dovoljno sredstava koliko su oni želeli tog budžeta za taj film. I projekat je odložen. I projekat je odložen. I ništa. U tom trenutku, godinu dana nakon toga, znači godinu dana je prošlo, umjesto mjesec dana, za mjesec dana dobijem odgovor, ja sam dobila odgovor za godinu dana. Nisam uopšte ni očekivala, iskreno ti kažem, da ću da, eto, da dobijem tu poruku. Ja sam međuvremeno vratila svoje ime na Instagramu. Stavila sam, znači, Mina Gajović. Bila samo s inicijalima, nebitno. I meni stiže poruka od direktorke castinga. Koja te traži godinu. Koja me tražila, inače. I koja je prešla na drugi projekat, ali pošto mnogo je, recimo, u prijateljskim odnosima sa realizatorom, ona se potrudila da mene nađe. I našla me. Našla me, pustila mi je poruku. Mi vas tražimo. Ja više nisam na tom projektu, ali realizator želi da stupi u kontakt s vama. Da li ste vi dalje, da kažemo, za taj projekat? To jest za tu ulogu. Ja sam se tako iznenadila, Miloše, kad sam vidjela tu poruku. Ja rekao, nemoguće. Čekaj, rekao, pogledam ponovo. Jeste, to je ta osoba, sećam se svega, kako se odigralo, sve kako mi ona rekla da će da mi se javi sve to. Ja kažem, baš sam očekivala, rekao, vašu poruku, ali nisam dobila. Kaže, pa mi smo vas tražili, mi smo vas zvali. Ja rekao, da, tačno, ja sam promijenila moj broj telefona. I ona kaže, pa eto, nismo uspjeli da vas nađemo. Mail, kaže, nisam uspjela da pronađem isto. Kaže, Instagram ste promijenili. Rekao, sve sam promijenila u tom trenutku. I ona meni kaže, eto, kao, sad je prilika, ako ste vi za, da se vidite sa realizatorom. I rekao, naravno. Ona je prosledila moj broj telefona, znači, zahvaljujući njoj mi smo stupili u kontakt. I ja sam dva dana posle toga trebala, da kažem, posle tog kontakta, da krenem na odmor, da idem za Srbiju. Umeđu vremenu on mene zove, i to je bilo, znači, dva dana pre mog polaska, on mene zove i kaže, se sećati, tako mi krećemo priču. I on kaže, ja hoću vas, kaže, za tu ulogu, ali mi, kaže, imamo već jednu glumicu koja je ušla, da kažem, u uži izbor sa vama, ali bih volio da popričamo i da vam ponovo, kažem, predložim, zato što se kao došlo do izmene scenarija, da li bi to vam odgovaralo sad, jer više scenarijo nije isti. Ja reko, važi, ajde onda da se nađemo. I on kaže, pa kada biste mogli, da li biste mogli za 3-4 dana? I reko, ja za 2 dana idem za Srbiju, ne mogu da odložim put, kupila sam karte. I on kaže, može danas. Ja reko, može danas. Nisam radila, može danas. Mi smo se našli, popili kafu, ja sam imala male promjene na sebi, imala sam kraću kosu, on je to me zapazio, kao, jao, kratka je kosa, ja sam te zamišljala s dugom kosom, kao, nokti su odlični, nemoj da dirate, kao, super su nokti. I je rekao, pa dobro, rekao, kako ćemo onda? I on meni tu kaže, pa znate šta, ja sam vas zamislila tu ulogu. Ako vi pristanete, pustite tu kosu da vam poraste, kaže, mi ćemo da snimamo to krajem godine, to je bio decembar, a mi smo se videli u junu. I ja rekao, dogovoreno. Jer je samo kosa problem? On kaže, meni ne, kao, nije kosa problem, kao, sve super, ja vas vidim za tu ulogu i ako se slažete, vaša je. I on je meni objasnio, lepo dao mi sve detalje, objasnio mi kakva bi uloga bila. Sad mogu i da ispričam, da kažem. Bila bi dadilja, jednoj devojčici od 13 godina, čiji su roditelji multimilioneri i film se snimao na Azurnoj obali. Snimali bi u jednom luksuznom stanu, sve je on to meni objasnio i rekao mi je da bi uloga bila, da je on mene lepo vidio u toj ulozi zato što sam ja prošla to malo kroz svoj život. Ja sam bila dadilja u početku, ja sam čuvala onu devojčicu dok sam išla, znaš kad sam ti rekla da sam išla da učim jezik, pa sam umeđu vremenu uveče čuvala tu devojčicu. Ja sam tu rekao, pa okej, znači, meni ta uloga i dalje odgovara. Kao, da li smo dodali detalj, ima kao nešto litoterapije. Litoterapija je rad sa prirodnim kamenjem koji služi, to je rad sa bioenergijama, gde koristimo, znači, to kamenje koje, evo recimo više ove kamenčiće što ja nosim na sebi, to su, znači, neki kamenčići koji utiču na energiju čoveka, na, da kažemo, na pozitivnu energiju. I ja iskreno i verujem u tako nešto. I meni to bilo fascinantno. Rekao, baš mi je fascinantno i mnogo mi se sviđa uloga i baš mislim da bi mi legla, iskreno. I on kaže, i ja vas vidim baš lepo u tome. Tako da smo se, odmah smo se razumeli i odmah smo neko sklopili taj dogovor da je uloga moja. Dobro, ali, postoji jedno ali. Postoji jedno ali. A on je meni rekao da je predviđeno krajem godine. Ja više nisam imala odmor koji bi mogla da uzmem, da iskoristim za
taj period snimanja. A snimanje 3 nedelje, je li tako? 3 nedelje je bilo. Moja uloga je bila 3 nedelje. Devojčica s kojom sam igrala je bila 4 i pošto postoji još jedan muškarac i njegova uloga je bila 4. Ukupno je trajalo nekde oko 4 nedelje, mjesec dana otprilike je bilo. Ali moja uloga je bila 3 nedelje. A ti i dalje radiš? A ja i dalje radim, da, u bolnici. Ja nemam odmor. Ali u svojoj glavi ja kažem, ovo je neki znak. Snaći ću se, naći ću neko rešenje, ali neću da odbijem. I ne smem da kažem odmah da nemam rešenje u glavi. Nekako, toliko mi je bilo kao neki san da ti se ostvaruje. Da ti je nešto došlo onako samo od sebe i sve se dešava tako spontano i sve to tako nekako prirodno da ne znam šta. Baš je bilo nekako fascinantno za mene. I u sebi u svojoj glavi sam rekla, naći ćeš rešenje. Rešenje uvijek postoji. Problem je tu, ali postoji neko rešenje. To je za te slobodne dane. Kako ću to da izvedem? I krećeš da se raspituješ kako dođeš na bolovanje. Tako je. Dobro. Meni je šta će drugo da mi padne na pamet nego bolovanje. Kao i svakom Srbinu. Pa verovatno. Mislim da je to i normalno. Zato što, iskreno ti kažem, ja nisam išla na bolovanje, znači, nikad u životu. Nisam imala potrebe i volala sam svoj posao i nisam neko ko voli da zapušava ili da hvata krivine. Tako da u tom trenutku meni jedno rešenje koje je palo jeste bolovanje. Ništa. Ok, rekao, ajde da ćemo da rešimo vremenom. Pustit ću ja da vidimo kako je šta, da ja utanačim sa njima, da vidim kako šta oni meni predlažu i sve to, da mi oni to objasne, pa naći ću neko rešenje. I to je tako i bilo. Umeđu vremenu... Ja bih prerekao da je rešenje našlo tebe, ali ajde da ispričaš ti bolje. Jeste. Znaš kako? Barem ja tako gledam. Ništa u životu se ne dešava tek tako. I slučajno. Sve je to negde, da kažemo, ja bar verujem u sudbinu i da je sve to negde zapisano i da sve to tako treba da se desi zato što možda čak i mi prizivamo malo te stvari. Jer ja sam, eto, da kažemo, prizvala to bolovanje. To jest imala sam ga na umu. Ne znam kako bi ga izvela zato što niko neće ti, u Francuskoj niko neće ti da bolovanje od 3 nedelje. Znači, ne znam šta treba se desiti da dobiš bolovanje od 3 nedelje. Mislim, treba se desiti nešto veće. Obično kad si prehlađen, bolestan, to je bolovanje 1 do 2 dana maksimalno i posle se vraćaš na posao. U kakvom god stanju da si. Tako da, ja nisam imala lekara za tako nešto. Ja nisam imala kome da se obratim, niti sam, kažem ti, nisam imala kontakte, nisam imala sad nešto u tom nekom, a ne mogu da tražim na poslu bolovanje. Jer ja ipak radim na ginekologiji, to je znači totalno nešto drugačije od opšte medicine. Nisam imala od koga da tražim, da pitam. Šta se desilo? Sad sam rekla da radim po 12 sati, znači ja imam dosta slobodnih dana. I tu sam imala nedelju dana slobodno, gde sam odlučila da odem na planinarenje, jer ja volim planinarenje. Ja i ovde kad dođem kod nas, ja sam često na planini, u prirodi, nekako to je moj ventil koji mi treba i volim tu prirodu. Tako da sam htjela da otkrijem malo planine Francuske i tada u tom trenutku sam imala dužu vezu sa jednim Francuzem i onda smo rešili da idemo zajedno. On je nešto planirao, da kažemo, da me iznenadi, zato što je poznavao taj teren i kao rekao me, oduševit ćeš se, vrhovi su prelepi, stvarno bit će super. Tako i bilo. Mi smo, znači, išli, da kažemo, na toj planini, Pirine se zove, to je znači baš južno, nisu Alpi, nego skroz južno, ka Španiji. I tamo se desilo, prva 2-3 dana, znači mi smo planinarili, imali smo one velike rančeve koji su bili preteški, ali bili smo, znači, on i ja, da kažem, u fizičkoj snazi, mogli smo, znači, kilometre smo prelazili, bilo nam je naporno i bilo nam je prelepo, iskreno, isto vreme. Pri spustu, znači treći dan, desilo se da sam se ja povredila. I ta povreda je bila izuzetno ozbiljna. Desilo se, znači, da sam pokidala ligamente, ali u tom trenutku mi to nismo znali. I baš je bilo komplikovano da za mene, mislim, ja sam neko ko trpi dosta taj bol i može, znači da, znaš, mislim, ono, žene ko žene, mislim da bolje trpimo bol od muškaraca. I u tom trenutku ja nisam uopšte pomislila, zato što... S obzirom da mi umiremo kad imamo 37 temperaturu, tačno, sigurno. Tačno, potvrđujem. To sada ti kažem, da u tom trenutku ja nisam ni sumljala da je povreda ozbiljna. Ja sam mislila da sam iščašila koleno, ja sam koleno vratila na licu mesta i rekao sam svom dečku, rekao, idemo mi. Znači, idemo, spuštamo se, ali...
I on kao, ma mnogo te to boli, nije normalno, ja sam imala naravno lekove sa mnom, popila sam lek, sve je bilo to okej. Okay. Međutim, nekako mi dalje bolo na čudan način. Nije prolazilo. I on kao meni, ajmo u hitnu, rekao, ma nema potrebe da idemo u hitnu, to će za dan da prođe, ajde da mi idemo da odmorimo u smeštaj. Znači, propalo nam je, da kažemo, taj ostatak planinarenja. Nema veze, desilo se, šta se desilo, povreda, ali nije mi padlo na pamet da je neka ozbiljna povreda. Ne znam, me čuješ? Mislim da me... Evo, i ništa. Ja se tad, to večer nisam spavala, celo večer, bolovi su bili katastrofalni. I sutra dan sam mu rekla, moramo do lekara, nije mi dobro. On je video, osetio da mi stvarno nije dobro i otišli smo do lekara, opšte prakse. On je meni rekao, znate kako, mislim da imate jako uganuće, ja ću vama da stavim štake za svaki slučaj da vam pomogne da hodate lagano, ajde vi to polako. Kao i kad stigete u Pariz, vidite na snimanje. Dao on meni uput. Rekao, na magnetnu rezonancu. Magnetnu rezonancu. Da vidimo da li sve okej. Okay. Rekao, važi. I ništa. Mi smo znači, došli do Pariza. Ja sam imala veoma brzo, tad, zato što je to privatna neka klinika bila tu baš pored mene. Rekao, ajde, da vidimo šta je. Iskreno sumnjala sam na nešto, jer je bol bio i dalje prisutan, ali nisam sad, i baš me bolo, ali nisam sad to mislila kao, ma proći će, ajde, još 2-3 dana, to će da prođe, bit će to okej. Okay. Imala sam jake lekove kod kuće i onda sam, da kažem, malo se drogirala tim lekovima jer stvarno su bolovi bili nepodnošljivi i noću i danju. I ništa, ja Miloš odradila tu magnetnu rezonancu i kad je radiolog video, on kaže meni, pa kako kaže vi funkcionišete, kad smo se desila povreda? Ja rekao, pa pre 5 dana. I on kao, pa kako ste vi, jer pijete neke lekove, kako ste vi tako došli sve? I on rekao, pa zašto, šta se desilo? I on kao meni, pa gospođice, kaže, vi imate pokidane ligamente. I kaže, imate strano telo u kolenu. Znači, deo hrskavice se malo otkinuo kad se desila povreda i ostao je blokiran u slobodnom prostoru u kolenu. Ja nisam mogla da verujem. Ja onako stala, rekao, nemoguće. On kaže, pa vas boli koleno? Rekao, mene boli koleno konstantno. Ja sam pod lekovima, ali i dalje osjećam bol. I on kaže, vi morate da vidite hitno ortopeda, hitno. I na toj, ta klinika gde sam snimila, inače je bilo tu ortopeda, ja ta koja je to počela. I ništa, u tom trenutku se desila sam videla ortopeda, on mi je rekao da moram da mirujem, znači da moram da radim i da imam fizikalnu terapiju, da povratimo ligamente. U Francuskoj recimo ligamente, ako nisu znači tamo ukršteni ligamenti, oni ne diraju, znači ne operiš, ove lateralne ne diraju. Ja sam pokidala te lateralne sa obe strane. Ukršteni, hvala Bogu, su bili okej. Okay. Tako da nisu htjeli znači, da me operišu. Rekli su mi, vidjet ćemo kako napreduje fizikalna terapija, vidjet ćemo kako to sve napreduje, pa onda ćemo odlučiti. Miloš, u tom trenutku, eto rješenje. Bolovanje. Bolovanje 3 mjeseca. Ja sam dobila tih 3 mjeseca i tih 3 mjeseca je bilo meni, pa ovo je neki znak. Ovo nije moguće. Da ja nisam znala kako ću znači, da nađem to bolovanje, kako ću da se... I desila se ta povreda, desili se te bolovi, desilo se da sam stvarno znači, bila u veoma teškom stanju, ali se desilo s druge strane to da ću ja moći da snimim taj film bez problema, da, eto, našlo se rješenje na putu koje, eto, ja sam, da kažem, prizvala. Tako da u tom trenutku, Miloš, ja sam počela tu fizikalnu terapiju, međutim, koleno nije bilo dobro. Nije bilo dobro u tom smislu da ja nisam mogla da povratim totalno, znači ja sam malo ćopala i nosila sam štake još uvek. Ja sam sebi rekla, ti za mjesec dana moraš da se povratiš, to je bilo znači oktobar, početak oktobra, ta povreda. Znači mi smo počeli da snimamo polovinom novembra. Znači ja sam imala mjesec dana, ajde da kažemo sve te dešavanja, snimanje, sve to je bilo već polovina oktobra. Ja sam imala mjesec dana da svoje koleno dovedem, da kažemo, funkcionalno da bude. Ja sam onda pričala sa tom gospođicom koja mi je mnogo pomogla i koja mi je bila fizikalni terapeut. Rekla sam joj da imam jednu priliku u životu koju ne bih volela da propustim zbog povrede, ali zahvaljujući ovoj povredi možda ću moći eto, da ispunim tu svoju želju i da budem u tom filmu. I tako, Miloše, ona je meni pomogla tih mjesec dana, ja i ona smo radile svaki dan. Ona je moje kolno povratila, ali recimo nisam mogla da trčim još uvijek, nisam mogla da nosim štikle. I ja umeđu vremenu sam malo prikrivala sve to od produkcije. Nisam htjela da im kažem, zato što mi je bilo strada da će me skinu s projekta i da će tu ulogu da daju nekom drugom. Ukratko, imala sam lep kontakt sa realizatorom i nekako, eto, bila mi je želja da budem iskrena i da mu kažem šta se desilo. Umeđu vremenu mi stiže ugovor na mail od produkcije da potpišem. Gde je glasilo, jedno od pravila, morate da potpišete da niste na bolovanju, to jest da potvrdite da niste na bolovanju tokom snimanja.
Ja sam počela ovako, da paničim. Meni je bilo već pod nogama, šta sad? Kako ću ja sad? Ne, nemoguće. I onda moj dečko u tom trenutku kaže, budi ono što jesi. Kaži, budi iskrena. Budi iskrena, reci im da si na bolovanju, reci šta ti se desilo i reci da ne bi imala drugi način da snimiš film. Ja sam pozvala realizatora, skupila sam hrabrost, rekla sam mu, ja sam malo u panici, stigao mi ugovor, on kaže, u čemu je problem? Je rekao, slušajte, ja sam na bolovanju, ja moram da budem na bolovanju. Prvo, što mi se desila povreda, objasnila sam znači, sve, kako se desilo, sve sam bila iskrena. I on je meni u tom trenutku rekao, opusti se. Sve pod kontrolom, bit će sve u redu. Kaže, ovo je filmska produkcija. Kaže, mi možemo da nađemo rješenje za sve. Jer ti želiš, kaže, da budeš sa nama i u ekipi. Jer rekao, naravno da želim, baš sam nekako sad tako srećna zbog tog projekta da je to nešto bilo za mene, pa kao neki san. Imala sam osjećaj da živim neki san, eto, bukvalno. Tako je i bilo. I on je meni rekao, ok, znaš kako, ja ću njima da objasnim produkciji, pošto produkcija je nešto drugačije, znači realizator je tu, ali produkcija pokriva osiguranje, pokriva, znači, oni te plaćaju, znači oni su mi sve to radili, sve što je trebalo od toga dokumentacije, a realizator je tu, znači, eto, da za film, ništa više ono, od dokumentacije. I tako, Miloše, u tom trenutku što se desilo? Pa ništa, on je meni rekao, ajde, ja ću to da rešim. Rešio je, pozvao me, sve smo to rešili, ja sam potpisala. Bez obzira što sam bila na bolovanju, potpisala sam sve to. To je bilo sve okej. I za mjesec dana sam otišla na Zornoj oboli da snimam film. I tako je počelo. Tako je sve počelo. Eto, otišla sam bez iskustva, bez ikakvog predznanja o glumi. Imala sam samo eto, tu slobodu da budem ispred kamera, da kao da ih nema, kao da, eto, da sam slobodna, da sam svoja i to je to. Kakvi su utisci? Podeljeni. Ne, fantastični su sada. Ali u tom trenutku bila sam dosta uzbuđena. Htjela sam da budem, da dam najbolje od sebe i da budem najbolja verzija sebe. Mislim da sam bila, ali uvijek možemo bolje, to sigurno. I nekako, eto, htjela sam ti kažem da uzela sam taj poklon koji mi je bio dat, da kažemo, jer taj čovjek kad mi je poslao taj oglas, ja sam sebi rekla, pa ovo je kao da ti neko da poklon u ruki, kao to taj iPhone da ti dam sad i kaže, Miloše, ovo je poklon za tebe. Pa ti ćeš da koristiš taj iPhone, nećeš da ga gledaš, nećeš da ga baciš. Tako sam ja isto. Uzela taj poklon, ok, otvorila ga i sad, iznenađenje, bukvalno. Čekaj, film još nije izašao. Nije, izaći će 2024. u bioskopima. Dobro, kako se zove film? Zvaće se 100.000 svjetlosti godina, ali menjaju, tako da ima još pravo. To je radni naziv. Tako je, da. Ima još pravo da promene i promenit će film. Promenit će naziv. Rekli su mi da će da promene naziv, tako da još uvijek sad ne znamo novi naziv filma. I sad malo putuje po festivalima. Vidjet ćemo kako će da prođe. U svakom slučaju imamo potpisan ugovor i imamo distributera za bioskope u Francuskoj. Dobro, posle toga šta se dešava po pitanju tvoje karijere, je tu stalo sa snimanjem filmova ili ne? Znaš kako, taj film se desio, on se snimio. I to je decembar prošle godine? To je bio decembar prošle godine, dobro. Kraj. I početak januara, malo smo zahvatili, dva dana. U tom trenutku ja sam doživjela kao nešto što je neka velika ljubav koja se javila. Aha. Mnogo mi se dopao taj kontakt sa ekipom, sa kamerom. Ipak je drugačije od objektiva kad te neko fotka. Ovo je znači, kamera koja je i veća i drugačija i približavati se i ide, znači, kruži oko tebe. Fenomenalan osjećaj. I u tom trenutku se rodila ta ljubav. I ja sam nekako sebi rekla, meni se ovo mnogo sviđa. U tom trenutku sam imala veoma lepu podršku od svog dečka, zato što se on već bavi malo time. Glumom i rekao mi je kao imaš to nešto, ajde idi ka tome, ajde nemoj da odustaneš, nemoj da ostaneš samo na tom filmu, ajde nešto drugo. On ide znači, na kurseve, on ide u školu, on baš ide u tom nekom smislu. Ja nisam baš htjela da krenem odmah tim putem, rekao ajde vidjet ćemo kako i šta. U međuvremenu, par mjeseci nakon toga... A da li ima potrebe za tim realne? Znači... Sad, pa za kursevima, za vežbanjem glume, za... Iskreno, to su ti metode koje ti možeš da naučiš i sam. Nije potrebno da ideš na kurs da ti neko to predaje, uči. Postoji knjige, kao recimo kad učiš jezik, naravno ćeš ti da naučiš jezik mnogo brže kad ti neko predaje. Ali isto tako ti možeš i sam da naučiš taj jezik. Recimo, ja sam španski naučila sama, bukvalno. Sad ga pričam isto kao i francuski.
Znači, nema razlike. Francuski sam išla u školu, ali sam španski naučila sama. Znači, nemaš potrebe da iš na te... Znači, koliko jezika pričaš? Španski, francuski, engleski, srpski. Dobro. Da, tako da, eto, ja mislim da nemaš potrebe. Ja sam kupila neke knjige, on je meni davao svoje kurseve, ja sam gledala te kurseve, mi smo zajedno radili scene, eto tako, znači kući smo mogli da radimo, lepo smo funkcionisali po tom pitanju, on je meni malo prenosio to znanje koje on dobio od drugih, razumeš? I on mi je rekao kao, imaš taj talent, ajde neguj ga. Što mi je inače rekao realizator, kao, ako želiš da se baviš ovim poslom, nastavi. Imaš nešto i možeš da se baviš time. Ja sam ovako stala, rekao, pa ne bi mi tek tako neko rekao koji u tom svetu filmova, Virgil Vernier, koji je inače realizator mog tog prvog filma, on mi je rekao da imam to nešto i meni je to mnogo značilo. Iskreno, od njega da čujem. Zato što on sam je to rekao od sebe i meni je to nekako bilo fascinantno i mnogo sam bila zahvalna što je bio tako iskren i što mi je rekao to. E onda tu su počeli ljudi koji su malo videli te neke scene, neke fotografije mogu ti proslediti, ali ne mogu video snimke, to je zabranjeno. Još uvek. I u tom trenutku ja sam stavila, po savjetu, stavila sam moj Instagram profil kao glumica. Tako su mi rekli iz produkcije, tako mi je rekao realizator. Stavi, imaš profesionalne fotografije, sad si snimila film, znači ima članaka već koji su pisali, znači, o njegovom filmu i sve to, ima tvog imena tu, ima mog imena na jednoj platformi isto za film, znači imate, već ti ima, znači, na Google, već si tu, stavi tvoj profil, vidljivost će ti bude veća i vidjet ćete drugi realizatori. Ja nisam verovala, ali sam uradila. Šta se desilo? 6 mjeseci nakon toga ja dobijem ponudu, znači realizator me kontaktirao iz Danske. Ima neki francuski projekat gdje će da snimi nešto, neku priču o francuskom nekom čoveku i tako to. I kaže on meni, da li ste zainteresovana da prođeš casting? Rekao, dobro, za koju ulogu? On meni tu kaže, glumila bi šeficu u jednoj firmi. Kaže, vidim kao da imaš neki taj striktni malo izraz lica, mogla bi da glumiš tu šeficu. Rekao, pa mogu da probam. A igram slučaja, opet sam bila u Srbiji. Znači, ja sam tad baš dosta bila kući, bio i Pariz, ali dosta sam putovala, dosta sam bila i ovdje. I ništa, ja maminu kuhinju celu sam, da kažemo, napravila kao radni sto, stavila kameru, ja se snimala po instrukcijama, naučila sam tekst, obukla košulju, sve što su oni meni rekli, i snimila taj video i poslala im. Nakon nedjelju dana oni meni rekli, ok, tvoja uloga, mi ćemo to da snimamo u junu. Jer tebi odgovaraju ti datumi. To su bila dva datuma, ali samo jedan dan je bilo snimanje. Znači, ja sam rekla taj datum koji mi je odgovarao za tu moju ulogu i oni su mi rekli super, ok. To je bilo, znači, jedan vikend, jedan vikend nije bilo planirano da radim, tako da eto, to sam iskoristila. To je mala uloga, to je kratkometražni film, mala uloga, ali opet svaka uloga nije mala. Kako se zove taj film? Two tickets. Ili on nije izašao? Dva tiketa. Imam thriller za film, ali još uvijek nije izašao. Biće na Netflixu i ide na festivale isto. Danas malo je specifičan, recimo, rad tog realizatora. On šalje dosta svoje filmove, znači, na festivale i ima dosta velikog uspeha. Snimio je, znači, ovaj film biće internacionalni, znači na engleskom i na francuskom, i on šalje dosta te filmove na festivale i to mu je cilj. To mu je cilj, tu ima prolaznost i tu ima dobru vidljivost kao on, kao realizator, i znači predstavlja svoj rad u celom svetu, što je stvarno super. Tako da sam snimila tu ulogu i onda se desilo da sam upoznala novog realizatora, sasvim slučajno, na jednoj platformi gdje sam se stavila kao glumica i tu sam, znači, stavila što sam već radila, svoju biografiju, svoje fotografije i sve to. On je mene tu kontaktirao i rekao mi, da se zainteresovan da popijemo kafu, mlada gospođica. I ja rekao, zašto ne? Mi smo popili kafu i on je meni rekao, imate veoma interesantan profil, ja bih volio kao da radimo zajedno. I ja rekao, pa okej, ali imate neki predlog. Rekao, imate nešto već u planu što ste planirali. I on kao, jeste vi kreativni? Ja rekao, jesam. I on kaže, vidim da dosta imate smisla za video snimke, dosta ste prirodni, spontani. Kaže, ja to mnogo volim. I on kaže, meni biste vi nešto kreirali sami? Rekao, na što vi to mislite? I on kao, pomesto da čekate da vam uloga dođe, da li biste htjeli da vi malo nešto radite tu? Ja rekao, pa ja pišem. I on kao, odlično. Kaže, jer hoćete da nešto da napišete možda? Rekao, pa nisam baš planirala da pišem film ili tako nešto, taj scenarijo, to nikad nisam pisala i to ne znam da radim. I on meni kaže, pa dobro, kao, ako imate neku ideju, kad imate, vi samo zapišite na papir, pa ja ću da vam pomognem da mi to razradimo. I rekao, dobro.
Ništa, Miloš, ja otišla kući, mi popili kafu, svako svojim putem. I tu je prošlo nekoliko nedelja. Ja, naš, volim da čitam, dosta pišem. To sam me počela možda već treća godina, volim da pišem. I u dva noću ja se budim, nisam mogla nešto da spavam, bila sam nešto, ne znam, taj dan mi nešto nije bio sav svoj. I ja sam uzela papir i nešto mi došlo, krenula sam da pišem. Došla mi neka ideja. Ja sam napisala to nešto što mi je došlo u glavi. Ja sam mnogo konektovana sa prirodom. Mnogo volim kad sam u prirodi. Recimo, ja volim da penjem iz stene. To mi malo taj adrenalin daje. S druge strane, volim da planinarim. Sa opremom, bez opreme? Kako? Sa opremom ili bez opreme? Sa opremom, nažalost. Planinarim sa opremom. Desila se ta povreda, jeste. Bila je i težina u pitanju tog ranca. To smo ustanovili na kraju. U svakom slučaju, nekada ta konekcija mi je dala tu inspiraciju da pišem o jednoj devojci koja u nekom svom periodu u svom životu, ona je sama i ima poteškoće da nađe osobu, pravu osobu sa kojom će da se konektuje. Ona želi da pronađe osobu sa kojom će da se konektuje kao kad se konektuje sa prirodom. Ja sam malo nije više, znači, to nešto pričala o sebi. Ali znači, ja sam naravno tu promenila ime i sve to i nekako, eto, ja sam to u nekim crtama napisala, pa sam onda to posle malo razradila. Ja sam to tako pisala do 5 ujutru. Posle sam legla da spavam. I onda sutra dan pročitala sam to. Rekao, pa i nije tako loše. Slikala sam i poslala sam Guillaumu, tom realizatoru. I on meni kaže, pa ovo je top. Hoćeš da snimam? Rekao, šta da snimam? I on kao, pa ajde da snimamo kao za festival neki. I rekao, ajde. U tom trenutku mi gledali festivale i ja videla jedan festival koji meni totalno odgovarao. Zove se Hello Planet. Kao zdravo planeto, gde je bila je ljudska, tema je bila ljudska toplina. Što se uklapalo malo na neki način. Čekaj, jel ti u tom periodu i dalje radiš u bolnici? Ja sam prestala da radim u bolnici. Pa, znaš kako, još uvijek sam malo vezana. Ne mogu baš da objasnim to na srpskom, malo je specifično. Još uvijek sam vezana, ali ne radim već dosta dugo. Znači, pošto sam imala umeđu vremenu operaciju kolena, koju sam preskočila da ti kažem, to sam imala, znači, umeđu vremenu. I onda je ta edukacija trajala malo duže i onda sam se dogovorila sa bolnicom da uzmem neplaćeno. Da malo završim tu edukaciju, da se stabilizujem i sve. Znači, ja sam malo vezana, ali ne radim. To jest, posao me čeka na neki način. Dobro, dobro, dobro. Ako se jednog dana vratim, mogu da, do 10 godina, ako to traje, recimo, u Francuskoj, tako da ima tu vremena. I umeđu vremenu, znači, počela sam, kažem ti, da radim na sebi, da radim na tim filmovima, da radim na novim projektima. Umeđu vremenu sam ušla u jedan kolektiv gdje imamo časove glume međusobno, gdje jedni i drugima, znači, to pomažemo. Tako sam malo i razvila, eto to, da kažemo, taj neki osjećaj, malo više. A jesi snimila taj film? Jesam. Na kraju? Jesam. Jer je on izašao? Veoma je kratak, jeste, mogu da ti ga pošaljem. Veoma je kratak. Kako se zove on? Nature en moi, priroda u meni. Na francuskom je, veoma je kratak, mnogo lepo prošlo na festivalu. To je, znači, taj festival je bio pre mjeseci po dana, gdje je bio selektovan u 25 filmova. Bio je dosta imao lepe komentare i bio je dosta, da kažemo, eto, zapažen, jer je bio malo drugačiji. Ja sam bila malo unikatna sa ovom crvenom kosom i to su mi i rekli na kraju žiri kad sam išla tamo da idemo na prijemu. I lepo je prošao, imala sam taj neki prolaz i ostvarila mi se jedna želja. Umeđu vremenu. Upoznala sam svog omiljenog glumca francuskog. Da, ko je to? Frank Dubosc. Dobro. Veoma je poznat u Francuskoj i izuzetan je čovek. I on je bio predsjednik žirija. On je bio predsjednik žirija i kad sam ga pitala, pošto eto, ajde da malo skačemo sad s teme, bilo je, znači, festival se završio. Moj film nije dobio nagradu, ali je bio selektovan, znači, u tih 25, što je već veliki uspeh da uđe u tih 25. Iskreno ti kažem, nisam ni očekivala. Ali moja glavna želja je bila da je upoznam mog omiljenog glumca. I ta želja mi se ostvarila. To je bilo meni fascinantno. Tu su, znači, bili i drugi glumci koji su bili u žiriju i bio je prijem, koktel smo imali. Mi smo imali priliku da komuniciramo sa njima. Tu priliku ne bi nikad dobila. Mislim, možda bi je dobila jednom u životu, ali bila unikatna. Ja je vjerovatno ne bi dobila, da kažemo, eto, tek tako. Razumeš? I meni je to bilo kao nešto... Ovo je ponovo neki znak. Nešto se dešava. Nešto se desilo. Znači, to je bio treći film, iako je, znači, ovo bio baš onako kratak, ali opet se smatra, znači, filmom, iako je mali. I to poznanstvo meni donelo, da kažem, neko samopouzdanje.
Jer ja sam ja pitala da li imate neki savjet za početnike. A on meni rekao, a kaže, dakle ste vi? Ja rekao, ja sam iz Srbije. Kaže, imate fenomenalan akcenat, nastavite i verujte u sebe. Kaže, samo verujte. Ja rekao, ja verujem. I on kaže, verujte i samo napred. Znaš što je, to je bilo previše ljudi koji su htjeli da dođu do njega. Kontakt. Cirkulacija. Cirkulacija je bila malo, da. I eto, ja sam dobila taj savjet koji sam žela, ja sam poznala svog glumca, i omiljenog glumca, i meni je to bilo fascinantno i bila sam presrećna. Tako da neke stvari koje možda čine mali i nisu tako male. Imam osjećaj da je to nešto što je meni bilo, što će da mi bude od značaja u budućnosti. Dobro, u međuvremenu si krenula da se baviš i bioenergijom. Jeste, u međuvremenu. Kada mi se desila, samo ti kažem, snimala sam i četvrti. Dobro. Pred polaska. Pre polaska za Srbiju sam snimala jedan film koji ide sad na drugi festival. Ali ono što je meni mnogo bitno, što je meni pomoglo da imam, da kažem, još više samopouzdanja i da budem još više svoja i da verujem u sebe, je ta bioenergija. Dosta sam osjetljiva na druge energije, velike sam empatija i mnogo volim da slušam nekog, recimo, ne baš sad sve ljude, da se razjasnimo, prijatelje, uvek sam tu, volim da saslušam, volim da pomognem ako mogu, tu sam. Razumeš? Dobro. Kao ti, evo, recimo, i sad kad završiš tvoju misiju, ti si, znači, prikupio malo moje energije ili nečije tuđe i onda si malo po tim utiskom, verovatno, ako si empatija. Ja sam takva bila u svom poslu, znači u bolnici. Prikupila sam dosta negativne energije od ljudi koji su imali poteškoće u mnogim stvarima, jer ginekologija je domen gde naravno ima i srećnih događaja i tužnih. Kao i u svakom, kao i u svakom delu medicine. Tačno. Tako da, eto, malo sam prikupljala ja tu svoju energiju od svih tih ljudi i onda sam shvatila, o Bože, meni nije dobro. Znači, ima previše te negativne energije, previše sam empatija, nešto mi se dešava. U Francuskoj postoje razne, znači da kažemo, alternativne metode. Metode gde, sad ću ti kažem, metode gde koriste ljudi bioenergiju, koja je univerzalna energija. Sad, zavisno od toga koliko veruju u sve to, to su znači tehnike i ta energija koja cirkuliše već u svima nama. I tehnike, recimo, ja sam se približila malo tehnici koja dolazi iz Japana, to je Reiki, da kažem da nije vezana ni za jednu religiju, ali je nešto što tebi pomaže da ti pročistiš svoj duh i svoju energiju i da to što je negativno, to izbaciš iz sebe, da kažemo. Znaš, izuzetno, sad mogla bi ja ti pričam 3 sata o tome, ali nećemo da dužimo temu u tom smislu, zato što mislim da nije baš poznato našoj javnosti, ali je nešto što će tek da bude poznato. Zato što mnogo prija, mnogo pomaže. I to je nešto što je, da kažemo, dato, priroda nam je dala. Kao dobro, recimo, kako izgleda terapija? Kako izgleda terapija? Da. Ja sam među vremenu poslala terapeut, to sam ti rekla. Zato ti pitam. Završila sam ta 3 nivoa reikija. Planirala sam prvo samo jedan zbog sebe. Onda se desilo da na putu, eto, desilo se da završim i drugi, treći nivo. Terapija se dešava tako što smo, znači, u nekom kabinetu ili u nekoj prostoriji gde smo sami, ja sa pacijentom, i gde se konektujem sa njim i sa tom energijom i gde pokušavam, znači, da izvučem tu svu negativnu energiju koja postoji u toj osobi. Ok, ali to pokušavaš kroz priču ili kako ti? Ne. Ne. Kroz nežnu muziku, kroz na neki način opuštanje, dobro, totalno. Osoba je potrebna da ima poverenje u tebe i da ti se opusti, znači da ti da pristup, da ti recimo možeš, znači, da dođeš do tih negativnih stvari koje nju muče, a da ti ona ne priča o tome. Aha. Kao vrsta hipnoze, samo što to nije hipnoza, znači ovo je rad sa energijama koja je univerzalna. Znači i u suštini u svesnom stanju je klijent. U svesnom stanju je, dobro, osoba, samo što se opušta, znači zato puštam neku muziku nežnu, znači da li je to frula ili tako nešto što može da opusti. I da totalno ti da, znači, ne pristup, nego da bude opušteno. Znači, dobro, šta ti radiš ti? Ili uopšte imaš kontakt sa tom osobom ili ne? Možeš da naslanjaš svoje ruke, ali ne moraš. Dobro. U zavisnosti od osobe, u zavisnosti od želja. Kažem ti, to su neke metode koje, mislim da su, naravno postoje i kod nas u Srbiji, ali u Francuskoj su izuzetno, izuzetno zastupljene. Izuzetno su skupe terapije, zato što to je nešto što ti dosta donese ti nečeg dobrog. Znači, ti se oslobodiš nešto što nije tvoje.
te energije koje si primio, to nisu tvoje energije, ti se oslobađaš tih energije i onda znači, platit ću, nije problem. U suštini taj tretman oslobađa ljudi, od negativnih stvari koje su pokupili od nekih drugih ljudi. Pokupili, koje čuvaju u sebi, od straha, od raznih stvari koje te muče, možda da nisi ni svestan. Tako da, jedna jaka metoda, iskreno. Ja sam se susrela sa tom metodom tako što sam otišla kod osteopate. Na kraju taj osteopata je bio bioenergetičar. A samo za one koji ne znaju da objasniš šta je osteopata? Osteopata, pa kao kiropraktičar kod nas. Dobro. Eto, to je to, kiropraktičar. Dobro. Međutim, on je osetio moju energiju i rekao mi je da sam mnogo osetljiva na energije. I pitao me kakav mi je emotivni život, da li sam malo rastrojena. I rekao, jesam, u tom trenutku sam dosta bila rastrojena. I on je tu dosta radio na tome. I ja kad sam izašla iz njegovog kabineta, Miloše, ja sam imala osjećaj da sav teret koji sam imala na svojim leđima, sve to što je mene mučilo toliko, da je kao da je spalo. I da sam počela nekako da oslobađam taj svoj unutrašnji, tu minu koja je unutar i koja je tu, ali koju potiskuju sve ostale stvari, znaš, tipa ovaj stres, ovaj život, novac, posao, ljudi, sve, razumeš? Brzo živimo, to je činjenica. Jeste. Ja onda tako, međutim, ta seansa, kad kažem terapija, nije bila ni malo jeftina. Bila je 70 evra, tako da, iskreno ti kažem, ne bih mogla... Sat? Da. Sad ne bih mogla da priuštim sebi baš svaki mjesec tako da idem na tu terapiju i, znaš, kao... Super mi je posle te terapije, ja sam odlično. Zato sam ja rešila da ja bolje uložim u sebe, da to završim. Htjela sam da razumem kakve su to energije, kako to funkcioniše i da li ja to mogu. I onda kad sam videla da meni to prija, ja sam ja to rešila da završim i evo danas imam svoje pacijente, da kažemo, ali to više radim onako iz ljubavi. Tako da mogu ja da radim to i da zarađujem od toga, ali mi nije cilj to. Ja hoću da se bavim onim što ja volim, a to je ta gluma. Sad, znači to je nešto što je meni predivno, gde se ja osjećam prelepo i onda ako nešto mogu da pomognem drugima, hoću, ali nije mi sad da kažemo to glavni posao, taj prioritet. Gde možemo da očekujemo da vidimo Minu na kraju 2024. godine? Na Velikom platnu. možda u Kanu, ne znam. Možda u Kanu, možda na nekom festivalu. Kakvi su ti planovi generalno? Rekla si da ti je, ajde da kažemo, zamrzila si radni status. Jesam. Tu možeš da se vratiš ukoliko nešto krene po zlu, ajde da kažemo. Mogu. Ali generalno vidim u tebi da ti nisu planovi da se vraćaš. Nisu. Koji su ti planovi? Da li da se baviš samo glumom? Da li da ti možda i ovi bioenergetski tretmani postanu deo profesije? Znaš kako, jesu uključeni malo u moje projekte za buduću godinu, zato što sam dobila mnogo pozitivnih komentara od pacijenata, od osoba sa kojima sam radila. I mnogo, mnogo se ja lepo osjećam kad nešto mogu da uradim za nekog. Tako da... Osoba od koja sam ja naučila sve to, znači koja mi je dao certifikat, od koga sam učila sve to, mi je rekao, Mina, sve je to lepo da ti pomogeš drugome, ali ti uzimaš svoje vreme, ti znači se trudiš, ti njima pomažeš, ti moraš to da naplatiš. To je tvoje vreme. U Francuskoj tako i funkcioniše. Ali, recimo, kad ja dođem ovde i kad je potrebno to da odradiš nekim prijateljima, ja nikad njima, zašto bi im tražila novac? To su moji prijatelji, to je nešto što... Ja radim od srca. Pa dobro, i sama si pričala, u jednom trenutku si pričala da i kod slikanja jedno vreme je bilo slikanje bez para da bi se stekao neki portfolio. Tebi su potrebni ljudi da bi vežbalo to i da bi ti bila bolja u tome. Razumem taj ideo. To i radim. Vežbam naravno. Mislim, sad više nije vežba, sad je već praktika. Već sam imala i prve pacijente, da kažemo, znači koji su mi platili za to i tako. Ali u svakom slučaju hoću ti kažem da i sam možda proceniš da li neko ima mogućnost da ti plati i ne, i da li je nekom to potrebno. Što da ne i da uradiš i kad, znači kad je nekom potrebno to uradiš i eto od srca, nema potrebe da mu naplatiš. Ali mogu da se stavim na neke platforme i da naplaćujem drugim ljudima koje ne poznajem. Zato što je to moguće da radiš na daljini. Znači, to funkcioniše kao da sam tu s tobom, sad isto tako funkcioniše. Dobro, rekla si da čitaš dosta u filmskoj industriji. Šta bi možda preporučila našim slušalcima i gledalcima da pročitaju ili odgledaju u ovoj godini? Ja sam sad u malo duhovnom svetu više. Dosta volim da čitam
knjige motivacija. Dobro. Znači, čitam sad više knjiga koje sam dobila, recimo, na poklon. Dobro. Od prijatelja koji su vidjeli da se... Izvini. Od prijatelja koji su vidjeli da me to privlači i koji su osjetili tu moju energiju. Tako da, iskreno, ja što bih preporučila svima koji nisu pročitali, to su Razgovori sa Bogom. Dobro. Ima, znači, 4 knjige. Prvi deo je fantastičan. Kad sam pročitala tu knjigu prvi put, kao da se nešto odblokiralo u meni, kao da se nešto desilo, kao da sam, neke lampice su se onako upale i shvatila sam neke stvari u svom životu, jer je duhovna knjiga i onda te vodi malo kroz taj duhovni život i mnoge stvari, dobiješ odgovor na neka pitanja koja sam se i nekad postaviš. Tako da, eto, to je knjiga koju bih volila sad u ovom trenutku da preporučim. Kad me neko tako pita, reko, nisi čitao, pročitaj, molim te. Stvarno, jednog dana reći ćeš mi ono, hvala, možda. A film? A film koji bi preporučila? Uh-huh. Pa moj omiljeni, The Notebook, Beležnica. Uh-huh. Ja sam malo u tom svetu... To baš Meg Ryan glumi? Da. Dobro. I ja sam u tom svetu... Tom Hanks i Meg Ryan, ili ne? Nije. Rachel, kako se beše zove ta glumica? Ja sam pomešao s onim filmom koji otvara knjižaru. Da. Nije. To je onaj stari film, 50-ih, 60-ih snimljen, čini mi se... kako se zove ona glavna glumica? Sam istala mozak. Ne znam. Nebitno. Nebitno. U svakom slučaju, to mi je film ono, koji mi je omiljen od kad sam prvi put pogledala. Kad sam odgledala, tad mogu da gledam kad god poželim. Mnogo volim taj film i tu priču, zato što je istini događaj i baš mi je prelepo nekako. Dobro, kaži mi, ovo ti je prvi intervju koji daješ u Srbiji? Pa, prvi video sam, intervju? Video, da, ovo je video prvi. A prvi sam dala za časopis, jedan za novine, tako da, da li to je bio više ono intervju? Dobro, Mina, još jednom... Hvala ti što si izdvojila tebi, vreme. Hvala tebi. Ja se nadam da ćemo i tekako u nekoj budućnosti imati o čemu da pričamo i da dođeš ponovo, što da ne, do godine da nam se pohvališ još nekim dostignućima koje si postigla u filmskoj industriji. Želim ti svu sreću i uspeh. Hvala ti. I ako ti imaš nešto da poručiš slušalcima i gledalcima, izvoli. Pa znaš kako, ja mogu da kažem da sam ponosna što sam iz Zaječara, ja volim naš grad i veoma često sam ovde zato što, eto, imam tu svoju energiju ovde, tu je moja porodica, ja njih obožavam, oni su mi na prvom mestu. I tako da, ponosna sam što sam Zaječarka i uvek kažem sa ponosom, znači da sam Srpkinja. Kada si pitao, jao, iz Beograda, si rekao, ne, nisam iz Beograda, iz Zaječara, pa im objašnjavam gde je Zaječar. Pokazujem na mapi. Tako da, eto, vola bih jednog dana, ako nešto i uspem u svom životu, da kažem, da imam tu neku odskočnu dasku malo više. Verujem mi da bih volala nešto, eto, da naš grad... Da uradiš nešto. Da, jednog dana. Tako da, ima vremena, ko zna. Lepe želje. Hvala ti. Toliko za ovu emisiju, a mi se, dragi slušalci i gledalci, vidimo već sledeće nedelje.